Ćao svima, dobrodošli na ovaj video. Danas radimo servis na CF Moto 625 Touring, 625 Touring. Ništa, sad ćemo objasniti šta nam treba od alata i koje ulje ja koristim. Koristim ova dva ulja. Nije bilo na stanju ovog, pa sam uzeo ovo. Je malo manje kvalitetno, ali ipak je Motul i duplo skuplje nego ostala ulja. Znači, jako kvalitetno ulje. E sad, koja je razlika kod ovog? Evo pišem ovdje. I ovdje koja je razlika. 10V50 je crveno ulje. Crveno kao Motul. Mnogo kvalitetno ulje. Dok je 10V40 brankasto, kao i standardno ulje. Ovo je filter za ulje. Ovo je ulje za menjač i za diferencijal, znači transmission and differential oil. Isto ovakve boje kao ovo. Ovo je isto zanimljiva boja. Da ne prospem. A jesam, to su naravno plave boje, pogledajte. Potrebno vam je ova Gedora, 12, to jest 17 je. I šta vam je još potrebno? Potreban je kilo ključ ili ovo je običan, da odvrnete. Ja mislim da je ovo 8 mm. S ovim skidate poklopac od filtera za ulje. Ništa ljudi. I da, potrebno vam je ovo. Ovo imate na svakoj pumpi ili ne znam, poljoprivrednoj radnji ili kako god. Možete sami nešto napraviti nekim crevom. I jedna merica vam potrebna. To jest imate ovdje merice, tako da nije vam potrebno. Da vam objasnim šta je šta. Znači ovdje vam je filter za ulje. To ćemo posle, kad ispustimo sve, onda ćemo i ovaj filter da skinemo. I da izvadite normalno ovo. Stavio sam jednu flašu oko presečete ili bilo što god da imate, stavite. Ovdje vam je ovaj šaf. Nešto stavit ću prvo 2-3 maramuse da ne ode na beton. Trzyski. Znači pustit ću na pola sata, 40 minuta da sve iscuri, onda ću zameniti filter, da dospem 2.6 litra ulja. Provjerit ću da li za njega ide 2.6 jer on ne koristi ulje za menjač. Znači njemu je ulje za motor i jedno i drugo, znači koristi se i za menjač i za motor. Što je neku ruku ekstra i jeftinije za održavanje od CF Moto 850 i CF Moto 1000.
Bitno da lepo stegnete ovaj šafo, inače vam treba kilo ključa, možete onaj što sam ja koristio, samo nemojte previše ga zategnete. Ovaj motor, kao i 520, kao i 450, nemaju ulje od menjača, nego koriste ulje od motora, to je jedno ulje. Sad treba vam 2.6, ali vi kad ispustite sve, sipate, pustite malo da radi motor i onda izvadite ovaj čep i vidite da li je sve ok. To sam zaboravio juče da vam kažem, zaboravio sam to da vam kažem kad sam snimao. Znači, pokazao sam ispod, odvrnete, čep stavite onu kanticu, pustite da sve isteče i odvrnete i ovu ujedno. Kad to isteče, onda stavite neke krpe ovde i onda odvrnete ovo gde je filter ulja. I to zamenite, stavite novi, malo onu gumicu podmažete, vidjeli ste da sam podmazao, ali nisam pričao jer su mi došli neki bili drugovi, pa sam malo ubrzao vraćanje filtera i sipanje ulja, jer su nestrpljivi bili, nebitno to. Znači vidjeli ste, sipao sam motorno ulje 10V40, možete i 10V50, ono me ono crvenkasto ulje. I ništa ljudi, to je to. Vidimo se, hvala što ste odgledali video. Nadam se da sam vam pomogu ili da ću vam tek pomoći. U svakom slučaju, ako se brinete oko garancija uglavnom ništa i ne pokriva, sve ćete morati vi sami to da platite, ali vidjet ćete i sami ako mi ne verujete. Ništa ljudi, hvala vam još jednom, subscribe-ite se još ovakvog sadržaja i vidimo se u narednom videu. Ćao ljudi!